Ćao ljudi, sada ćemo zvanično da najavimo ocenjivanje desktopova. Znači, ocenjivanje desktopova će biti 1.1.2013. godine, odnosno 1. januara 2014. godine. Znači, pošto sad će nova godina, znači, pa će biti 1.1.2014. godine. Znači, kako ćete poslati? Poslat ćete putem Facebooka i stavit ćete na moj zid ili u chat mi se javite, pošto Facebook srpski tutoriali, imate Cile, imate mene, znači Cile to ima, on ima samo stranicu, a ja imam 5, znači možete mi pišete u chat. Tako da, napisit će mi u chatu, poslat ćete mi, jeli, ovaj desktop, pošlet u chatu, ja ih skupim u komp i posle ocenjujemo. Naravno, oceni idu od 1 do 5, s tim što je 1, znači ništa bukvalno nije urađeno, ono samo još i nekako pogoršano. Pa onda idemo na drugi, znači to je ocena 2. Nešto je samo malo urađeno, znači običan desktop, ono možda je kao promenjeno jedna ikonica ili stavljeno roke dok i to. 3 je onako dobro, ali mu fali dosta. 4, znači ekstra, ali nešto tu malo fali. I 5, znači najbolje. Meni što već neki slavni desktop, evo sad ću da vidim na chatu, pa sam već pričao ocene, tako da moj jedan drug dobio je 3, znači on ima Windows 8.1 i dobio je, mislim da je trojku, da, trojku sam mu dao, i jedan što je isto, znači poslovni desktop, dobio je 2, zato što me stvarno prepun, ajde baš da u ovom prvom neće biti kečeva, ajde ono kao malo da uprostimo, ali u drugom ocenjivanje desktopa itekako će biti. Tako da ljudi, to je to, šaljite desktopove na stranicu srpski tutoriali, vidimo se, znači, naravno pravit ću još za to tutoriale, vidimo se 1.1.2014. u ocenjivanju desktopova, tako da pozdrav!